Taberani bilježi hadis u kojem stoji da je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: kome je drago da mu Allah da hlad onoga dana kada drugoga hlada ne bude bilo, neka olakša onome koji u nevolji ili neka mu oprosti dug. Imam Ahmed navodi predaju od Sulejmana ibn Burejdea, koji navodi za svoga oca da je rekao: čuo sam Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako kaže: ko odgodi rok dužniku koji nije u stanju vratiti dug, pisat će mu se za svaki dan odgode sadaka u vrijednosti tog duga. Zatim sam čuo kako kaže: ko odgodi rok dužniku, za svaki dan će mu se pisati dvostruka sadaka. Rekao sam: čuo sam te Allahov poslaniče kako kažeš: ko odgodi rok dužniku koji nije u stanju vratiti dug, pisat će mu se sadaka za svaki dan vrijednosti toga duga, a zatim opet: ko odgodi rok dužniku, za svaki dan će mu se pisati dvostruka sadaka. Na to im je on odgovorio: pisat će mu se sadaka za svaki dan u vrijednosti toga duga prije nego što dođe odgodom zakazani rok, a ako mu i nakon toga opet odgodi, pisat će mu se za svaki dan dvostruka nagrada. Buhari bilježi od Ebu Hurejra radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: neki trgovac davao je novac na dug ljudima, pa kada bi vidio onoga ko nije u stanju vratiti dug, rekao bi svojim slugama: oprostite mu, jer možda će i nama Allah oprostiti. I Allah mu je oprostio.